I pozdrav svima ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Minecrafta na mom kanalu. Ovaj mod koji ću vam danas pokazati se zove Mo Creators mod. Samo malo. Ok, evo me nazad. Ovaj mod koji ću vam danas pokazati se zove Mo Creators. Evo ptičica koja leti. Imaš puno toga, ovo je Mutant Creators. Dao sam mi dva moda, ista. Opa, zviždu. I zvižde, ovo je Mo Creators, ovo je Mutant Creators. Ima velika razlika. Sad ovo imate puno nekih stvari od delca, prazan akvarijum, ki, ključevi neki, duhovi, tako neke stvari, meso, neka nova hrana, novo oružje, puno novih stvari, novo dela, vidite ovo, Silver Sword, srebrni mač, ne, nije da, pa srebrni. Lepo sam rekao, sada krenemo mi na mod. Gledajte koliko jajca ima, puno. Ajdemo da krenemo od prvih novih koji su odavde. Znači, zec, snake, zmija, kornjača, ptica, miš, turkey, what the fuck is this, divlji konj, horse, obično, orđ, ne znam šta je. Ovo su zečevi, zečići koji skaču zečići. Ovo je zmija, gledajte kako je zmija, čoveče. Gledajte koliko su dobro napravili, kockice. Skače bre. Wow, gledajte ovo koliko je debila. Ajmo kornjaču, ovo je kornjača, kornjače. Ptičice, letite! Ajde! The fuck? Gledajte što su ptičice, svraka! Beži bre odavde, čibe! Viš? Turkey, gledajte ovo! Ovo je onaj bre, kako se zove? Zaboravio sam kako se zove, gledajte koliko lepe! Kako se čuju, slatko! Divlji konj! Ovo je klasičan konj izgleda. What the fuck? Ovo moramo postaviti ovdje. Zato što gori podavno izgleda. Ovo je kao neki ginuli konj. Orange, što je to? Gledajte kako je... A ima ih u različitim bojama. Gledajte ovi čekići. Palica čekići, brate, ovi ko huligani. Dobro, te smo pokazali, znači stigli smo do orđa. Samo malo. To je do ovde. Sad idemo... Ovo ima i lisice. Boar. Ovo izgleda kao vepar. Ovo jeste vepar. Medved! Vidite medveda, ljudi. Opasni medvedi. Panda, ljubi se panda. Mora da ima, evo ga veliki toj, gledajte kako stoji čovječe. Sjajan mod, onako za preživljavanje. Kao da stvarno imate ovako. Gledajte koliki su zmije, kornjače. Dak, patke, vidite patke. Idemo, pored mene je moj mlađi brat. Plivaj bre. Da. Big cat, velika mačka. Ovo je lepo, ako možete se pripitomi na preživljavanje pa da čuvate. Ovo nije loše, lavica. Beži bre, me grizeš. Deer, ovo je... Srna ili jelen, ne znam tačno šta je. Ovo je jelen. Okej, ko je ovo bre vuk?
Ooo, vukodlak izgleda. Nije vukodlak, ali gledajte šta radi. On kolje, bre. Great. Aha, i ovo mora ispod drveta nekog ili... zašto mi laguješ FPS drop? Šta je ovo? Ovo je duh. Ok, flame rate. To je slično. Fox. What the fox say? Ding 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 ding. Ok, ovo je lisica. Stigli smo do lisice. Gdje je sad Lija? Evo Lija. Ovo je već zanimljivije ovdje. Već postaje zanimljivije. Krećemo od werewolfa. Šta je to? Aha, ovo je vukodlak. Pokazat ću vam kasnije, nekega tu. Shark, ovo je ajkula. Pustit ćemo ajkulu ovdje. Delfin. Možemo ovdje da jaš... Da, možemo da... Pet's name. Radomir. Radomir? Ajdemo Radomire! Đa Radomire! Dosta. Gledaj ga Radomir. Ode Radomir. Kako blaši se ovo. Šta je ovo? Kitty. Mačka! Počet ću da snimam Minecraft preživljavanje zbog ovog moda samo. Samo zbog ovog moda. I mogu da čuvam mačke i kučiće. Evo miševi. Evo to ne bi čuo! Ti si vukodlak, dobro. Slušajte njega. Samo. Slušajte njega. Čekaj bre. You're hurting me! Stop it! No! You're hurting me! Stop it! Kakav čovjek. Ali su miševi. Miševi! 2 kile kozec. Helrat. Ovo je zajeban lik. Ovo je veoma zajeban lik. Skorpija. Evo ga, Skorpija. To je Skorpija, Ilija tiše s njim. Krokodil. Gledajte krokodila. Ne postojeći pogled. A zašto se kavaš? A da bre, ti ideš van vode. U crkvu. Tako. Gledajte njegu, ima li veći neki čovjek? Samo li ima veći. Evo ga. Ajde sad ću pojeti pticu, Pojedi nešto. Okej. Stigli smo do krokodila. Nađu gdje je. Evo ga, znači vidimo ovaj red. Zbog ta jajca. Aha. A da, ovo ide u vodi. Ovo su one bre, raže. Ovo je jellyfish. Ovo što ide u vodi. Ovo je goat. Ovo je ovc! Goat simulator! Izvinite zbog male buke u pozadini, ali... Goat simulator. Ostavi. Evo. Noj! A možda zabiješ glavu ako se uplašiš, ajde. Zabij glavu za mene, a neću. Aha, ti si mali, ti si veliki. Ovca, ne bre, a ne ovo, bi, to je pčela. Ja vrate, ovca slušaj u mene. Pčele, žuljelice. Laj, leteći bugar. Leteći bugar. Ne bre, ovo su muve. Muve, ne znam. Velim kodnic, valjda. Da. Firefly. O, brate, šta ovo radi? Cricket. Skakavac. Ajde skači tu u travu. Treba da budeš. Gledali smo sve, pogledali, stigli smo do cricket, do skakavca. Evo ga. Aha, vidio sam. Krabo.
O, šta je ovo? Puž! Puž, gledajte puža! Ima golać, evo ga golać! Puž golać! Da. Butterfly leptir. Vidite koliko je leptir moćno urađen. Big golem. Aha, da, on pravi oko sebe, skuplja blokove i ubija. Valjda. Elefant, slon. Imamo slona. Da fuck, gledajte koliko je moćno ovo. Komodo Dragon. O, šta je ovo bre? Reptil neki. Samo moram kucam time set day. Šta je ovo? Ovo je neki zmaj. Mogu da te jašem. Ti dam ime Radomir Dragon. Aha, ovo je neko zaboravio da ime. Ali je ovo neka zajebana stvar čovječe. Ali ne mogu se nekako zove. Nije bitno, Maggot. Da li je ovo crv, valjda, ne znam, nije crv. Ne znam, nije pojma, nemam pojma. Vidite ove krabice, krabice. Tu mač krabe. Stigli smo do kraba. Ovo još koliko ima. Rakun, valjda. Njega sam vidio. Okej, rakun, jeste rakun. Rakuni. Mini golem. Ovo je isto skupi stvari. Silver skeleton. Ovaj lik, fuck. Ovaj lik je... Gledajte kako izgleda, dok se ne zapali. Šta je njegov pogled? Ent. Mravi. Medium fish. Medium fish. Small fish. Aha, ovoga pet samo izgleda. Gledajte ih. Small fish. Pirane. Ljudi, pirane su vam zajebane. Jedi konja. Neće. Ent. What? Aha, ovo je kao drvo neki. Kao drvo. Eto ima ih raznih, hrast, mreža, mol. Ovo je krtica. Gdje ćeš be? Alo be? Dobro, neka ih tu. Evo ga. Dobro pozdravljamo. Prili smo do mol, do krtice. I to je to za ovaj mod. Samo se dobijaju druga jaja i još neke stvari, samo nešto. I drva. I trava. I... drva, tako, oklopi, rektor hide. Ovo je neki hammer, čekaj. Ovo nisam vidio, samo ovo. Ubio sam akvarijum. Šta je ovo? Right turtle. What? Kornjače. Omelet. Here. Turtle. Su pod kornjača. Najezi se čovjek. Ključ. Šta? Fractal darkness. Znači srce. Jedan srce. Ovo su srca. Bljak! Možemo da jedemo miže. Rat, bruf. Ovo je bio što sam odmah burger kao neki. A ono od miša čovječa. Ne da škorpion. Opet škorpion kako hoće. Ne bude škorpion. Puno novih stvari se dobijaju. Stavit ću... Elephant chest.
Aha, ostavimo na slona izgleda. Elephant, čekaj. What the fuck? Možemo li jašemo slona? Ne, hoću da jašemo. Ovo se džereš, brate. Ja sam tačno razumio što je došlo. Elephant grind. Pet. What is this? Hoću da mi budeš ljubiv. Hoću svi vidi da mi budete ljubiv. Hoću buba da mi bude ljubiv. More, mrš! Ima tu puno nekih stvari. To je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali u ovom mod review. Biće još puno mod reviewa. Stavit ću vam link u deskripciji. Tako da, to je bilo to za ovaj video. Pozdrav!